Ja sad idem na rođan kod sestričine koja puni 5 godina i dobio sam jednu fantastičnu ideju. Mi juče preko telefona rekla da joj kupim poklon, sada će da dobije poklon. Poklon će biti upakovan u ovoj kutiji i ta kutija će dodatno biti upakovana na ukrasni papir i kada otvori malo samo zaviri šta se tu nalazi, kamen. Kad ovo bude videla, ja mislim da će da poludi i molim Boga samo da me ne pogodi tim kamenom. Ali sve nešto imam osjećaj da hoće. Okej, vreme je da to sve sad ovako lepo upakujemo, da se to ne vidi odmah kad otvori kutiju. Evo ljudi, kao što vidite, poklon je upakovan, nisam čak imao ni selotepa pa smo upakovali sa ovom nekom trakom, ali sve u svemu to je to. Polako. A, šta je to? Jel teško? Šta tu ima? Šta je to, Lero? A? Lep poklon, stvarno.